First Production vam predstavlja najlepše bajke sveta. Grof Monte Cristo. Naša priča počinje 1815. godine u francuskoj luci Marseille. Mnogo je nedelja ljupka Mercedes čekala da se njen voljeni Edmund vrati sa dugog pomorskog putovanja. Ali postojao je neko ko nije tako žarko želeo da se Edmund vrati kući. Okrutni general Fernand Mondego, koji je također bio zaljubljen u mladu Mercedes i želeo je za sebe. Zašto je vaše lice tako tužno po ovako lepom danu? Biću tužna sve dok se moj voljeni Edmund ne vrati. Njegov brod kasni već 2 nedelje, ali ja se svakoga dana molim da se vrati. Draga devojko, imam užasne vesti. Žestoke luje kraj italijanske obale potopile su nekoliko naših trgovačkih brodova. Bojim se da bi vaš Edmund mogao biti... Edmund! Oh! Izgubljen. Gledajte, to je faraon, uspeo je! Edmunde? Proklet bio Edmunde Dantes. Edmunde, o Edmunde. Tako sam se bojala da si poginuo. Tvoja ljubav će me uvek održavati u životu. Svi smo Bogu zahvalni zbog vašeg bezbednog povratka. Onda nas možete počastiti svojim prisustvom na našoj svadbi jer ćemo se sutra venčati. Čuvaj se, Edmonde Dantes, jer Mercedes će biti moja. Živi la Francuska! Kako je sladak miris moje rodne grude i kako je delikatna lepota njena. Kako su joj bujni pejzaži. Francusko, spremaj se, jer Louis XIV se vratio. Hoće li vam još biti potreban, kapitane moj? Uživaj na obali, Louis, zaslužio si to. Merci, mon kapitan. Gospodine Dantes, upravo sam uhapsio ovog čoveka jer je pokušao da ukrade sa doka vaš dragoceni tovar. Još nisi naučio da živiš pošteno, Kaderus. Želite li da ga tužite? Ne, njegova glupost mu je već donela dovoljno patnji. Pustite ga! Još ćemo se mi srasti, gospodine Dantes. A sada, Edmonde, vreme je da porazgovaramo o poslu. Kakvom poslu? Ja tebe štitim od protuva kao što je Kaderus, a za tu uslugu ti meni uzvraćaš sa 1000 zlatnika. Ali to je polovina zarade sa ovog putovanja. Ne bi ti ostalo ništa da ga ja nisam uhvatio. Tvoja pohlepa te ne čini ništa manjim lopovom. Nestani pre nego što zatražim da uhapse tebe. Tvoja nezahvalnost će te skupo koštati, Edmonde Dantes. Čuvaj se, Edmonde. Praviš sebi mnogo neprijatelja. Imam previše prijatelja o kojima moram voditi računa. Dođi, Mercedes, da se pripremimo za venčanje. Edmonde, obećaj mi da ćemo uvek biti zajedno, da ćemo uvek biti kao jedno, jer ti si mi sav sjaj na ovom svetu, vazduh koji udišem i sam moj život. Obećavam! Oboje su znali da ih ništa ne može rastaviti, a sutra će još biti vezani brakom. Ali njihova sreća nije mogla dugo trajati, jer na drugom kraju grada zli general Mondego i njegovi prijatelji kovali su zaveru da dokrajče Edmonda Dantesa. Drugari, imamo problem. Slažemo li se svi? Ime mu je Edmond Dantes, konce nam pomrsi. Imamo prave veze, da ga se rešimo mi. Samo nam plan nedostaje, pa da raščistimo s njim. Obesimo ga! Aljkavo je to. Opucajmo ga. To je prebrzo. Da ga u katran uvaljamo. Niz bunar pustimo samo. Da ga gurnemo u bure i pustimo da otplovi. Koji je najslađi način da nam se ostvare snovi? Dantesu je kraj, puni smo uzbuđenja. Nehajemo se ni malo, život nam se menja. Edmondu je kraj, jer on je imao sve.
Dolazi naše vreme! On mora da propadne! Marimo ga glađu! To je dosadno! Provodenog da ga nađu! Mnogo je fino! Da ga obesimo za zvono i zaljuljamo silno! Da ga vežemo za balon i neka s njim odleti! Moramo naći pravi način da nam se ne osveti! Dantesu je kraj, svima je jasno ko dan! Čovak nam prosto stoji na putu, mnogo je dosadan! Edmondu je kraj, njegovo delit ćemo sve! Ja ću novac! I ja ću stvari! A meni, ljubav, neveste! Za kraj Edmonda Dantesa! Imaš li prsten? Ha, nikada me nisi izneverio, Louis. Požuri sada unutra i postaraj se da sve bude spremno dok ja ovdje dočekam Mercedes. O, dobro jutro, gradonačelniče. Moj nagrađeni zlatni sat je ukraden! Niko da ne napušta ovo mjesto. Moja garda je svuda oko vas. Kapetane Danglar, možemo valjda ovo srediti posle venčanja. Gradonačelnik je opljačkan i svi su osumnjičeni. Čak i vi, gospodine Dantes. Ja da budem krivac na sopstvenom venčanju. Svi znamo da imate nešto novca, ali da biste učinili sve kako biste svojoj Mercedes obezbedili luksuzan život. Našao sam sad! Ali to nije moguće! Uhapsite lopova! A? Edmunde! Ne mešajte se, draga moja, inače će uhapsiti i vas. Edmunde! Mercedes! Mercedes! Mondegova izdaja oduzela je Mercedes njenog voljenog Edmunda i njen san o srećnom zajedničkom životu bio je zauvek srušen. Ali Edmunda je čekala mnogo surovija sudbina, jer je kao robijaš zatvoren unutar zidina Chateau d'Ifat, najzloglasnijeg zatvora u celoj Francuskoj. Dobro došli na Chateau d'Ifat. Ovde gosti dolaze, ali ni jedan ne odlazi. Mercedes. Mercedes! Kuda je nestao moj život? Kućina je pravo mesto, tamo volim da sam često, talas i vetar i prijatelji samo, i zato moj dom je tamo. Jedimo svaki dan, bićemo bogati, to nam je san, lovit ćemo oko celo sveta, punim jedima mnogo leta. Na pučini nikakvih planova nema, teškog rada i možena se dreva. More, sunce, sloboda si mašto, predivan je život, reći ću vam zašto! Jedrimo svaki dan, bit ćemo bogati, to nam je san. Lovit ćemo oko celog sveta, punim jedrima mnogo leta. Jedrimo svaki dan, bit ćemo bogati, to nam je san. Hvala si metali, prijatelji samo i zato moju imamo. Ručak! Obavesti me ako želiš repete! Čekajte, molim vas, vratite se, ja sam nedužan! To kažu svi moji gosti. A, ali pustite me odavde! Dve duge godine sam već ovde. Nikada više neću vidjeti svoju Mercedes. Nikada više. Proglašavam vas za muža i ženu.
Ha? Buba koja govori, mora da sam poludeo. Izvučite me odavde. Ha? Ko je to? Ko je to? Kleopatra, ko bi drugi bio? Pomozi mi sad da pomerim ovaj kamen. Ko si ti? Dozvoli da se predstavim. Ja sam opat Farija, zatočenik kao i ti. A ko si ti? Edmond Dantes. Plemenito ime. A sad, gde je zid okrenut ka moru? Gde je taj zid? Mogao sam da pretpostavim. Tolike godine teškog rada uzalud. Kopao si tunel da pobegneš? Po mom računu, pola tvog tunela je iskopana u dobrom smeru. Ako skreneš samo 10 stepeni levo, stići ćeš do morskog zida. Reci mi, ličiš na čestitog čoveka. Kako si dospeo ovamo? Pa to je... Ne znam ni sam. Da te pitam još nešto. Ko bi izvukao korist od tvog zatočeništva? Reci mi. Ima jedan lupež Danglar koji je žudeo za mojim zlatom. Lopov Kaderus koji je želeo da mi se osveti zato što sam ga stalno hvatao u krađi. I general Mondego koji se usudio da mi ukrade voljenu Mercedes. Ta trojica su izvukla korist od mog zatočeništva. Osveta! Moram se osvetiti! Sreća se osmehnula Edmondu i prvi put od hapšenja pojavila se nada da će pobeći i dobiti šansu da ponovo vidi svoju Mercedes. Mada su svi bili ubeđeni da je Edmond mrtav, njegov verni sluga Luj je odbijao da u to poveruje. Tužni Luj, tvog gospodara više nema, ali noć je tek počela. Živ je, znam to. I dok se on ne vrati, neću da igram. Siroti Luj, odan do kraja, kako vidim. Da to nije pas čuvar generala Bondega. Došli smo večera smiđu sirotinju, jeli Rolande? Idući put nećeš imati toliko sreće. Idući put ćemo te, moj gospodar, i ja naučiti pameti, znaš? Sanjaj, Luj, tvoj gospodar je zauvek nestao. Sudbina me poštedela kako bi pravda bila zadovoljena. Dođi, opate Farija, okusi svoju slobodu. Šta je, opate? Ja umirem, Edmonde. Ne možeš umreti sada. Ne možeš. Evo, uzmi ovo. Pomoći će ti u tvojoj potrazi. To je mapa. Našao sam je skriveno u starom manastiru. Vodi do kraljevskog blaga zakopanog pre 3 veka. Na ostrovu Monte Cristo. Tvoje je, Edmonde. Ali obećaj mi da ćeš ga upotrebiti kako bi zadovoljio pravdu, a ne svoju osvetu, jer će te mržnja uništiti. Obećavam. Budala,
Ako ga ne pocepaju stene, poješće ga ajkule. Prijatno vam bilo! Edmund je pao u sigurnu smrt među stenjem. Sada niko neće saznati za njegovu tragičnu priču o strašnoj zaveri i izdaji. Chateau d'If je uzeo život još jednog nedužnog čoveka. Sada, kada je Edmund mrtav, njegovi neprijatelji nikada neće biti izvedeni pred lice pravde. Da li bi ovo moglo biti ostrvo Monte Cristo? Ja, Edmund Dantes, zaklinjem se svime što mi je najdraže da ću se osvetiti onima koji su se ogrešili o mene. Moji neprijatelji misle da sam mrtav, utoliko bolje, jer ću se vratiti da zadovoljim pravdu, ali ne kao Edmund Dantes, već kao grof Monte Cristo. I tako počinje čudna priča o tajanstvenom grofu, koji se pojavio niotkuda, bogatiji od svih evropskih kraljeva. Grof je bio predmet priče na čitavom kontinentu, a po povratku u Marsej bio je spreman da zatraži pravdu za sva zla koja su mu naneta. Mercedes! Mercedes! Utišle, moj kapetane. Louis, jesi li to zaista ti? Ali neću još dugo biti ako me ne pustite. 15 godina sam čekao na ovaj trenutak. Ali gde je moja voljena Mercedes? Gde? Gde je? Gde? Loše vesti, moj kapitali. Posle mnogo godine čekanja, udjela si za generala Mondega i preselila u Pariz. Za Mondega? Tog Nitkola. Kako je Mercedes mogla da me izda? Zar je sumnjala da ću se vratiti? Najpre su mi ukrali slobodu, a sad i moju jedinu ljubav. Ti si mi svedok da ću im se žestoko osvetiti. Da li si spreman da se boriš za grofa Monte Krista? Svakako, grof je Krista? Monte Cristo, a ne Krsta. Ovaj, oui, mon kapitan, to jest, grof je Monte, kapitan je Krista. U Pariz. Upamti, nađi dvojcu sluga kojima se može verovati. Ali zašto ovdje među prosjecima i lopovima? Jer tu možeš naći dva poštena čoveka koje bogatstvo nije pokvarilo. Ja sad moram da završim jedan važan posao.
ali grofe Krsta? Ti ne spadaš ovde, macane. Ne shvataju da mi je srednje ime junačina? Izgleda da ne. Otpušten si! Šta sada da radim? Šta ću sad? Izvinite, gospodine, ali sem što umete da ispuštate tiganje, umete li i da kuvate? Ja sam kuvar sa 5 zvezdica. Jedan od najboljih... Oho, 5 zvezdica? Zašto onda radite u ovoj rupi? Jer nikome ne treba trapava budala. Aha, pošten čovjek, primljen si. Luis se nadao da će njegov gospodar odobriti izbor Fiorella, samo ako taj čovjek konačno prestane da mu zahvaljuje i počne da kuva. Grof je umeđu vremenu počeo da sprovodi svoj plan osvete, i to od lupeža Danglara, koji je pokravši Edmondov novac postao bogat čovek. Henry, pogodi koliko vredi ova moja statua. Nemam pojma, barone Danglar. Ajde, pogađaj malo, pogađaj. Ajde. 1000 zlatnika. Ne, grešiš. Vredi 5000 zlatnika. Joj, jel da je lepa ova igra? Hajde da sad nađemo nešto drugo što ćeš da pogađaš. Može? Ko si ti? Grof Monte Cristo. Vama na usluzi. Naprotiv, dragi moj grofe, ja sam vama na usluzi. Odlično. Onda sam siguran da ćete dobro čuvati mojih 5 miliona franaka. 5 miliona franaka? Ha! Ako mogu još nešto da učinim za vas? Možete. Hteo bih ličnu zaštitu dok sam u Parizu. Poslovan čovek kao što ste vi uvek mora biti oprezan. Rekli su mi da bi general Mondego bio pogodan. General Mondego? Da, odličan izbor. Sredit ću vam to. Hvala vam i doviđenja, barone. I vama, plemeniti grofe. Obećao sam gospodaru da ću se vratiti sa dvojicom slugu. Ja sam dovoljno veliki za dvojicu. Onda nam bez uvrede trebaju trojica. Daj tu korpu, momče. Nemoj da nas ljutiš, samo ostavi hranu. Daj vamo. Gledaj, on je zapravo ona. Kada se Lujo poravio od šoka, smesta je angažovao devojku. Ona je zadovoljavala želju njegovog gospodara za dvojicom poštenih slugu. Jedino je molio Boga da se grofu dopadne kako Fiorello kuva. A što se tiče devojke Lucije, njen identitet je morao ostati tajna. La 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 la. Moramo požuriti, grof će stići svakog časa. Kakav je taj tvoj grof? Pa, hrabar je i hodan. I oženjen. Čudo pitanje od nekoga ko krije da je žensko. Tako sam opstala na ulici sve ove godine. Grof nikada ne sme saznati moj pravi identitet. Slažem se u potpunosti, inače će meni zafrnuti šiju što sam te angažovao. Luj, brzo moju večeru. Imam noćas hitnih poslova. Oho, lala. Večera je spremna. Dozvolite da vam predstavim novog kućnog slugu i štalskog majstora Prijera. Gospodine grofe.
i vašeg novog šefa kuhinje, Fiorella! Hiljadu puta izvinite, grofe! Gluposti, Fiorello. Večera ti izgleda veličanstveno. Molim vas da mi se pridružite u gozbi, jer sam predugo jeo sam. Izvolite. Ti nisi gladan, Pierre? Čini mi se da bi ti koristilo malo mesa na kostima, momče. Ah, da, gospodine grofe. Danas je položio kod mene 5 miliona franaka, generale. Grof se davi u novcu, moramo ga olakšati. Strpljenja, gramzivi moji prijatelju. Čovjek se ne rastaje lako od svog bogatstva, naročito kada je u pitanju grof. Smrtnik je kao i svi ostali, zar to nismo dokazali u slučaju Edmonda Dantesa? Nikada više da nisi pomenuo to ime, čuješ li me? Nikada! U redu, generale. Sećanje na njega me progoni, kao da je još živ, mada znam da mora biti mrtav. Pozvaću grofa Monte Krista na moj godišnji bal sutra uveče. Tamo ćemo postaviti klopku u koju ćemo ga uloviti. Nesvestan izdajničkog plana generala Mondega, iste noći, grof je nastavio sa ostvarenjem svoje osvete u mračnim ulicama Pariza. Gramzvi Danglar je već zagrizao mamac. Sledeći na listi bio je niko drugi do kukavički lopov, Kaderus. Kaderus? Kako znaš moje ime? Ko si ti? Ko? Prijatelj Edmonda Dantesa. Onda ćeš podeliti njegovu sudbinu. Ha? Šta? Šta hoćeš od mene? Samo istinu o Edmondu Dantesu. To je bila njihova ideja. Mondegova i Danglarova. Oni su me natrali da ukradem gradonačelnikom sat i stavim ga u Edmondovu kočiju kako bi bio uhapšen. Oni su hteli da vide Edmonda mrtvog, a ne ja. Molim te, nemoj da me povrediš. Nemoj, molim te. Nemoj da me povrediš, molim te. Večeras ćeš biti pošteđen, ali reci svojim prijateljima da Edmondov duh još uvek luta i da traži osvetu. Edmond je znao da će njegove reči Kaderusu uterati strah u srca njegovih neprijatelja. Njegov plan se savršeno odvijao i ništa nije moglo da ga spreči. Uskoro će se grof Monte Cristo suočiti sa onima koji su se ogrešili o njega. Postojao je samo jedan način da se izvrši pravda, a on je želeo da bude spreman. Pripremi se da dočekaš svoj kraj, Kaderus. To je bio prvi. Kao i ti, Danglar. Bez milosti. To je bio drugi. A sada, nešto za tebe, Mondego. Ponesi ovo sa sobom u grob. Ha, to je bio treći. Moj jadni grof je opsednut demonima. Moram mu pomoći. Kad njega vidim, srce mi poludi. O, kakva su to moja osjećanja. Zar iznenada duša mi se budi. Žurnjam koja samo njega sanja. Samoća mi je uvek bliska bila, a boli suze neizbežan par. O njemu sada moje srce sniva, polako sreće stiže kao dar. Da li da mu dopustim da u meni vidi ženu nežnu, punu ljubavi, da vidi dušu njenu. Da li da mu dopustim, o meni onda sanja, o ljubavi i nežnosti sa puno poštovanja. Je li ludo nadati se mnogo, da će jednom on voleti mene? S njim bi svuda ovo srce moglo da pokušam i izađe mi sene. Da li da mu dopustim da u meni vidi ženu? Ne.
šta moja maska krije, ne mogu da ga lažem, jer najdraži mi je. Ko si ti? Gde je Pjer? Ja sam Pjer. Mislim, nisam zapravo bila Pjer. U stvari, ja sam zapravo Lučija. Da. Ne razumem. Louis, ništa. Louis me je našao na ulici i rekao da izgledam pošteno. Ali, zašto se oblačiš kao muško? Kad si sam, činiš što moraš da preživiš. Oprostite što sam vas prevarila. Oprošteno ti je. Gospodahu, zakasnit ćete na Mondigov? O, da, moram da krenem. Čeka me važan posao. Grof izgleda opčinjen tobom. Ali moraš znati da postoji druga. Večeras bi trebalo da vidi posle 15 godina. Lučija se pitala da li grof još uvek voli tu ženu, ne znajući da za njega nikada nije postojala ni jedna druga. A za to vreme, na balu generala Mondega, grof se spremao da postavi klopku u koju će uhvatiti svoje neprijatelje konačno i za svagda. Pazi, molim te, nije li to moj stari drugar Louis? O, ne. Čudno kako život sve udesi. Ja uživam usred luksuza dok ti samo što ne skapavaš od gladi. Sreća bi se promenila, mutirani kretenu. Otvori četvore oči. U lavljoj smo jazbini. Ui? Možeš li da špioniraš još otvorenije? Mercedes. Mercedes, budite oprezni, grofe. Znam li ja vas, gospodine? Možda smo se sreli nekada davno, Grof Krsta, grof Monte Cristo, vama na usluzi, madam. Čovek diže mač, spreman da me udari njime, ali umesto toga reče dve reči od kojih mi se sledila krv u žilama, gospodine. Dve. A te su? Edmond Dantes! Nemoguće. Rekao je da je došao da osveti Edmonda Dantesa. Kažeš da je nosio tamni ogrtač? Onda je to mogao biti samo grof Monte Cristo glavom. To je dakle njegov pravi posao sa nama, jeli? A šta si ti rekao tom grofu? Ništa. Rekao sam mu, pa hteo je da me... I morao sam da mu kažem istinu. On zna da smo mi poslali Edmonda u tamnicu. Onda večeras grof mora umreti. I naša tajna sa njim! Vaše oči su mi tako poznate. Edmonde! Edmonde! Oh. Zašto me nisi čekala? Zašto? Rekli su mi da si mrtav. Bila sam tako usamljena. I slaba. Da si me stvarno volela, našla bi snage da veruješ u moj povratak. Zato što sam te nekada toliko voleo, sada ti opraštam. Opraštam ti. Dragi moj grofe, oprostite što kasnim sa dobrodošlicom, ali imao sam veoma važne poslove. Kad smo kod poslova, imam jedan predlog o kome treba da popričamo, ali ne ovde. Detalji su veoma delikatni, gospodine. Razumem.
Vi i Danglar treba da me sačekate na đavoljoj steni u ponoć. Budala obavlja posao u našu korist. U minut posle ponoći grofa od Monte Krista više neće biti. Večeras ću vratiti stare dugove. Biće veoma opasno. Zato svi morate otići za Marsej. Odma. Mi smo vaše sluge, ostaćemo sa vama. I boriti se do smrti da vas zaštitimo. Ne, ne mogu dopustiti da rizikujete život zbog mene. Zašto morate učiniti to? Zar ne možete zaboraviti prošlost? Ne, dok pravda ne bude zadovoljena. Pravda ili osveta? Morate nam se vratiti. Obećajte mi. Obećajte. Obećavam. U Marseille? U ime generala Montega, vi ste uhapšeni. Louis je odmah shvatio da je njihovo bekstvo osujećeno i da je grof bio u smrtnoj opasnosti i bez nade da ga neko upozori. Na đavoljoj steni, Edmund je nesumnjajući ništa čekao da upadne u klopku beskrupuloznog generala Montega, u klopku koja će značiti njegovu smrt. Dobro veče, dragi moji grofe. Došli smo kao što ste želeli. Odlično. Pređimo odmah na posao. Ja sam došao da osvetim Edmonda Dantesa. Kao što vidite, dragi moji grofe, mi smo dobro pripremljeni. Utoliko bolje, jer ste mi sad sva trojica pri ruci. Molim vas, pogledajte ponovo. Ja brojim više. Moramo nešto učiniti. Imam ideju. Baš je dobro što si se dočepao ovog posla, Rolande, jer si preglup za bilo šta drugo. Na skali inteligencije od 1 do 10 tvoje je 0. I ta koska koju glođaš ima više mozga od tebe. Gospode, stvarno je glup. Osuđujem vas, grofe Monte Cristo, na smrt zbog pokušaja da osvetite osvedočenog kriminalca Edmonda Dantesa. Po sili pravde, ja ću ostvariti svoju osvetu, ali ne kao grof Monte Cristo, već kao Edmond Dantes lično. Nemoguće, ti si živ. Utamničili smo te za sva vremena. Ubijte ga. Baš zgodno, a sada ćeš umreti. Mama mia! Hvatajte ga! Ovo je strašno, ovo je užasno, ovo je... Zaveži! Ne mogu nas potući. Louis 14. stiže u pomoć! Hvatajte! To je bila njihova ideja. Naterali su me da to učinim. Njihovim je lažima nedužan čovjek završio u zatvoru. Istina je, ali ako ja treba da umrem, onda će i Edmond Dantes umreti sa mnom. Edmonde! To je prvi? To je drugi? Ova! Pomozite mi! Ne umem da plivam! Ako ga pustiš da umre, nisi bolji od njega. Mržnja će te uništiti i posle njegove smrti, Edmonde. Pomozite mi! Oh,
Kuda sada ideš? Tamo negde. Nisam ja grof. Ja sam samo mornar koji želi da vidi svet. Nadam se da će ti putovanje doneti sreću i sve ono čemu se nadaš. Bojim se da neće. Zašto ne? Ja sam već našao ono što mi treba. Baš ovde. Lucia, hoćeš li da se udaš za mene? O da, ljubavi moja, hoću, hoću. I sve se dobro završilo za Edmonda Dantesa. Oni koji su se ogrešili o njega bili su kažnjeni, a ljubav između njega i Lucije trajala je do veka. Jao, Fiorello, ne opet, ne! Uloge tumačili Tatjana Stanković, Violeta Peković, Nebojša Burović, Goran Peković. Tekst songova Željko Tmušić, preveo Ljubomir D. Zlatanović. Songove izvode Mirjana Lazarević i Željko Amigo Plivelić. Majstor tona Nebojša Burović. Obrada First Production.